Ne mogu da promenim. Ni ti ne možeš da promeniš što si ušao ovde, ni ja ne mogu da promenim te stvari. I to je to. To je prošlost. Sadašnjost može da se promeni. Sadašnjost može da se promeni, ti ne želiš. Ne, normalno neću promeniti sadašnjost. Ti ne želiš. Normalno. I šta je umotno? Normalno što ja da budem indijan. Nemoj da mi upadaš u reči, da mi nabacuješ tvoje mišljenje. I da ti pričaš šta ja osjećam. Ja ti kažem prošlost, ne možemo da promenimo, sadašnjost može. Ne može, ne može. Ne, ne može. Dobro, okej, ja ti pružam ruku, ti nećeš da mi pružiš ruku. Tereš se na mene. Neću se napušavam opet s tom da pravim, brate, klošarku od sebe, sam bila s tobom. Ja ne želim tako opet da završim. Ti krećeš da mu da pričam. Okej, okej. Ja ti kažem, ti si odluku donela sama napolje. Dobro. Razumeš? Ne gledam te više isto, noća više isto. Razumeš? E, dobro. Okej, onda nisam znala. Jer kapiraš. Kapiraš. Dobro, onda to je to. Ako si ti mogla da to odvoriš i da pričaš ovde javno i da se ponosiš ti, ja ne mogu više, ne mogu te glumiti. Dobro, ne mogu da misliš da glumi. Što glumiš sad, Filipe? Alo, ko treba da čuje kao sve to si ti mangu? Rekao sam da ćemo da pričamo, a kad...